Gazpacho je tradicionalna španska čorba poreklom iz Andaluzije. Za razliku od drugih čorbi, ne kuva se i služi se hladna. Vrlo je ukusna i zdrava i vrlo se lako sprema. Za njenu pripremu vam ne treba puno sastojaka, ali je važno da oni budu kvalitetni, naročito paradajz, koga ima najviše u čorbi. Verujte, ništa ne može da vas tako dobro osveži u vrele letnje dane kao jedna ovakva čorba. Od sastojaka vam treba jedan srednji krastavac, oguljen i iseckan. Zatim polovina veće zelene babure. Preostalu polovinu sačuvajte za salsu. Jedan kilogram dobro sazrelog paradajza. Za ovu priliku ja sam nabavila sortu Roma ili tišljivar. Jedan čen belog luka, isickanom povrću dodajte jednu šolju ledeno-hladne vode i trećinu šolje maslinovog ulja. To sve izgnječite varjačom i na kraju izblendajte ručnim blenderom ili običnim blenderom. Kad ste dobili tečnu i dobro izblendanu smesu, dodajte jednu kašiku limunovog soka, 1,5 kašičicu krupne soli, 1 kašičicu šećera i 1 kašiku balsamik sirćeta. Trebalo bi da dobijete fini balans kiselo, slanog i slatkog ukusa. To dosta zavisi i od ukusa paradajza. Sve dobro promešajte i stavite čorbu u frižider na 2-3 sata da se dobro ohladi. Umeđu vremenu napravite salsu koju ćete služiti za čorbu. Isickajte sitno preostalu papriku, pola luka i lišće korijandera. Posolite prema ukusu. Obavezno pripremite krutone, to jest prepečeni hleb. Isecite hleb na kocke, posolite ga i prelijte maslinovim uljem. Pecite hleb u rerni ili tosteru dok blago ne porumeni.
Kada je gazpačo ohlađen, složite ga u salsu od paprike i luka, prepečeni hleb i maslinovo ulje. Uživajte!